na duszę, mają cicatrice. Sui polne, sujaczele, słoneczko vidim oko mene. Ustakove ruže neke tve, pokrile, dolici kao ruže. Ustakao sam od fine, od mene i na duše, mają cicatrice. Hajde da, uzemo neki dobar auto i odemo. Negdje nikog nema daleko da spavamo. I da se kupamo po cijeli dan, grafale bra. Na drugoj strani reke sveti. Ne postoji ništa lepše od neke takve muški pasije. Kad misliš kako sve je propalo, da sam se stigne, dolici kao ruže. Ustakao sam od fine, od mene i na duše, mają cicatrice. Sui polne, sujačele, słoneczko vidim oko mene. Ustakove ruže neke tve, pokrile, dolici kao ruže. Ustakao sam od fine, od mene i na duše, mają cicatrice. Hajde da, uzemo neki dobar auto i odemo. Negdje nikog nema daleko da spavamo. I da se kupamo po cijeli dan, kad padne mrak. Na drugoj strani reke svetli. Hajde da, uzemo neki dobar auto i odemo. Negdje nikog nema daleko da spavamo. I da se kupamo po cijeli dan, kad padne mrak. Na drugoj strani reke svetli. Kako si, hvala Ben, to si sve Kaća izmislila, da si to pevala Milanu, u stvari ovo su bile želje za vreme svog tog kuvanja, raskuvavanja, da se uzme neki dobar auto i da se pobegne. Ja sam juče pisala poruku ovako drugarici moja, evo imam još uvijek u prepisi, rekla sam ovako, samo ću tebi da kažem, idem negde na 7 dana, niko neće zna da sam. Ne mogu više. Znači ne mogu. A za 1. maj jeste negde otišli? I možeš i meni da šapneš. Gde ću? Da. Jesi imao ideju da hoćeš da pobegneš iz... Da hoću da pobegnem? Da. Ljudi, ne, ali vidi, ne, ti se sad smiješ i očekuješ da, ne. Ja sam, završio se karantin, ili kako god da ga nazovemo, ja sam još 3 dana bio u kući, nisam izlazio iz kuće. Na adaptaciju, zašto? Da ne ideš na sečeš naglo? Na adaptaciji. Ja sam to i stavila na Instagram. Ne, ljudi, ne. Meni je toliko prijalo to, da ja sam shvatio što sam stariji, ja mrzim ljude sve više i više. Volim medvede zato što jedu ljude. Znači, meni je toliko prijalo da nema ljudi. Jedan put sam snimao nešto za Pink, pa sam dobio sam ono da mogu u toku policijskog časa da se... vraćao sam se sa snimanja. To, gde nema nigde nikog, gde nema gužve, gde ne moram ljude da gledam, susrećem, da u saobraćaju, pa to ja sam rekao, ljudi, ovo treba praktikovati.